To mi je radi toga što je on doživio, što nije živi kakav... Ali je ruda to što me opet izabrao. Da, e to da, sam da, da, to sam i rekao, lako da prvi mandat. Ne, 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 mi smo ovaj... Je, dakle, znaš koga je vozio prvu Švicarsku kad je dobio pasoš? Ti. Je. U listopadu 1991. išao je, dolje bio je ministar u vladi. Ja ne znam jesam bio, ja sam kod one prve priče, oni su meni podmetnili snimku ovaj, da ja steknem dojam, da Čičak sve govori, pa zašto ja ne bi? Da, ja kažem bez obzira što je on, ja neću. A njega nema, još u zatvoru. Su oni su imali metode. A vidio sam da ste vi na BiH prvi za pjeska. Jesam jer ja sam iz Hercegovine. Idemo ja ovaj popit. Idemo ja lada. Još imam taj refleks pa... Idemo Marijana. Svako nije Marijana nego Marija.